isključivo pošta deli rešenja. Rešenja poštar mora da uruči svakom poreskom obvezniku jer ima preporučena pošta. Znači, mora porezki obveznik, odnosno član domaćinstva, da potpiše to rešenje da je primljeno. Rešenje glasi za nepokretnosti koji porezki obveznik se duži kod nas i isključivo samo to na rešenju istoj znači, obaveza koja se utvrđuje za 2014. godinu. Nijukom slučaju na rešenju ne stoji stanje duga. Da bi se znalo stanje duga, mora da se dođe ovde u gradsku upravu, na šalter 17, da se izvuče kartica sa imenom i prezimenom poreskog obveznika i da se vidi stanje duga. Prva dva kvartala su prošla i u rešenju koje sad se dobija, neki će imati više, neki će imati manje prva dva kvartala su se plaćala prema akontacijama iz prošle godine. Tako da svako ko dobije rešenje mora da pogleda da li je ta obaveza za ta prva dva kvartala bila viša pa ne mora da uplati. Ili je manja, ukoliko je manja u rešenju piše lepo da je dužan u roku od 15 dana da izmirite obaveze da ne bi išla kamat.